Di si Dugi? To kad kreneš, već mi stati, on ovdje pre Rahmoje. Nema stanja, ovdje je samo kasni čava. Odlično je. Ovo je baš izazov. Ovo je bilo super. Ja čujem komentar, Dugi. Ma idi, pičku mačke. Ajmo onda, svi zajedno. Pičku mačke. Napiš se kuc. A ja svi su zapre tu, zna. Evo kacigu srećem. A? Meni kamera zapra. Ne, tu. A tu te poderalo. Ne znam, ono poderalo, mi je tu zapinjalo sve. Niti niš. Da. A, nisu, to su mi za trčanje. A imam te, kaj, nemam sto te. Pa di ti trčiš po traci? Pa, skoči dole. Ježi! I sad ovaj makar nas radi malo. Ide? Viko sam ti, ali ti si kod mama samo tišao ravno. Ja tebe ne slušam više. Ok, ajde sad nagodno vi za mene. Ne idite predaleko, ne? Okay.